Osmeh, Saint-Exupéry. Bio sam siguran da će me ubiti. Postao sam užasno nervozan i zabrinut. Preturao sam po džepovima da vidim da li je možda neka cigareta ipak ostala posle pretresa. Pronašao sam jednu. Ruke su mi se toliko tresle da sam jedva uspeo da je stavim u usta. Međutim, nisam imao šibice. Oduzeli su mi ih. Pogledao sam mog tamničara kroz rešetke. Nije me gledao u oči. Konačno, niko ne gleda u oči neku stvar ili mrtvo telo. Dozvao sam ga i upitao: imate li šibicu, molim vas? Pogledao me. Nestao mi sa vidika i vratio se da mi upali cigaretu. Kada se približio i zapalio šibicu, slučajno su nam se susreli pogledi. U tom trenutku sam se nasmešio. Ne znam zašto sam to uradio, možda od nervoze, a možda zbog toga što kad se nekome jako približite, teško da možete da odolite da se ne nasmešite. U svakom slučaju, smešio sam se. U tom momentu, jako je to neverovatno, između naša dva srca, između dve ljudske duše semnula je varnica. Znam da on to nije želeo, ali moj osmeh preskočio je šipke i izazvao osmeh i na njegovim usnama. Zapalio mi je cigaretu, ali se nije odmakao. Ostao je blizu mene. Gledao me direktno u oči i nastavio da se smiješi. I dalje sam mu se smiješio, sada svestan da je on čovek, a ne samo tamničar. I on je mene video u drugačijem svetlu. Imate li decu? Pitao je. Imam, evo pokazat ću vam ih. Izvadio sam novčanik i nervozno po njemu tražio slike svoje porodice. On je takođe izvadio slike svoje dece i počeo da priča o svojim planovima i nadama u vezi sa njima. Oči su mi bile pune suza. Rekao sam da više nikad neću vidjeti svoju decu. Da nikada neću imati priliku da ih vidim kako rastu. I njemu su zasuzile oči. Iznenada je, bez reči, otvorio ćeliju i izveo me. Izveo me iz zatvora, a isto tako bez reči, sporednim putem i iz grada. Tamo, na kraju grada, ostavio me. Ćutke se okrenuo i pošao nazad ka gradu. Spasao sam život zahvaljujući osmehu. Osmeh je neizveštačena, neplanirana, prirodna veza između ljudi. Pričam ovu priču zato što bih voleo da ljudi shvate da ispod svih slojeva koje stvaramo da bismo zaštitili sebe, svoj ponos, svoju titulu, svoju diplomu, svoj status i potrebu da nas gledaju na određeni način, i zbog svega toga stoji naše autentično i esencijalno biće. Ne ustežem se da to nazovem dušom. Istinski verujem da ako taj deo vas i taj deo mene mogu da se prepoznaju, mi nećemo biti neprijatelji. Među nama ne mogu da se razviju mržnja, zavist ili strah. Sa žaljenjem zaključujem da nas svi ti drugi slojevi, koje tako temeljno gradimo tokom života, razdvajaju i izoluju, pa ne možemo da ostvarimo pravi kontakt sa drugima. Priča Saint-Exupéry govori o tom magičnom trenutku kada dve duše prepoznaju jednu drugu. I ja sam imao nekoliko takvih momenata. Zaljubljivanje je jedna od primjera za to. Tu spada i gledanje u bebu. Zašto se smešimo kad gledamo neku bebu? Najverovatnije zato što vidimo osobu bez ikakvog odbrambenog sloja. Nekoga ko nam se smeši, a znamo da je potpuno prirodan i da ne primenjuje nikakva lukavstva. A ta duša bebe u nama smeška se setno u znak prepoznavanja.